Samo što sam teo da pitam, kao dodatno na ovu tvoju priču za male proizvođače, osim toga prepoznavanje, da kažemo, kako izgleda, kako se ponaša, kakve su mu ruke, kolike količine sira donosi i tako dalje. Ja bih volao, znam da si po tome i prepoznata na društvenim mrežama, da nam kažeš par saveta, čak i kad kupimo od nekoga, pa donesemo kući, kako možemo da prepoznamo šta je to, da kažemo, po znacima navoda pravi sir, to je šta je kvalitetan sir od manje kvalitetnog. Da li postoji neka metodologija koju ti upražnjavaš i preporučuješ? Ne mora to da bude, kako bih rekao sada, neka hemijska formula, ti nama da kažeš na što pod 1x2 je i tako dalje, nego prosto iskustveno neki savjet s tvoje strane kako da ono što uzmemo ili što nam neko preporuči, pa mi definitivno ne znamo tog tamo proizvođača, kako da pokušamo da utvrdimo da li je to što smo kupili. Što se uglavnom tiče sira u kriške, mislim, što ljudi kupuju na pijaci, jer je to najveća ponuda. Dakle, kriška treba da bude bela ujednačena. Ne treba da ima u njoj puno identičnih rupica. Znači, ako ima rupice nejednake po sebi, to je znak da je bilo ili malo vazduha ili bilo malo surutke. A kad ima puno jednakih rupica, to znači da je neka vrsta bakterije koja nije dozvoljena da nađe se u siru radila i napravila sebi mesto, da kažem. I taj sir je krt kad se uzme u ruku. On je krt i drobi se. Sirevi treba da budu kompaktni. Ok, mladi sir, ali on treba da bude kompaktan, da može da se seče lepo, jednako da taj nož ne bude, da se ne vuče, da to nož nije, ali da ostane masnoći, jel? Da nije kao slama. Mislim, pošto sad nemamo ovde, pa ne možemo ni da uporedimo. Imam tu, sad nisam uzela članak, recimo, načelnik uprave za veterinu, inspekcije, Zoran neki, zaboravila sam prezime, izjavljuje kako se postoji velikih problema sa proizvođačima sira koji stavljaju biljnu masu sira. To nisam čuo. Politika objavila. Zato što, mislim, sad je tu veliki problem kad vi ne znate od koga kupujete. Zato što postoji, recimo, hiperprodukcija mleka na Novom Zelandu, koji se, recimo, vozovima vozi za Novi Zeland, tamo dole kod Australije, pa imaju, ne znaš što rade, pa gaje kravu. I to rade uspešno. Oni vozovima teraju mleko na fermu. Šta mleko sadrži? Sadrži vodu, malo proteina i malo masti. Tu je najbitnija stvar, dakle, masnoće mlečne. Oni skinu na puter, mislim, pavlaku, naprave puter, to prodaju, a ovo mleko dehidriraju i naprave mleko u prahu. I onda, na primjer, to mleko u prahu dođe ovdje. I vi sipate malo vode, malo ulja, malo ga skuvate, malo dodate sirišta, malo dodate karagena, na primjer, ili agar-agar, i napravite sir. Primjer, mislim, nije sir, nego je to tako, na primjer, neku varijantu, ne prave, ali ja ne bih to da jedem. Ne zato što mislim da je to nije fancy, nego nije zdravo. Ja mislim da to nije zdravo, da mi treba zdravo da se hranimo. Dakle, morate da kupujete sir Roquefort, da jedete samo Roquefort. Samo jedite sir od mleka koje je mleko. Dakle, nerekonstituisanog, nemodifikovanog, ne UHT. Na primjer, oznaka može, na primjer, mleko u samousluzi da bude u tetrapaku jeftinije od svežeg. To je nevjerojatno, to je isto moja dilema, da. Dilema, pa piše UHT, Ultra High Temperature, ili ti ultra visoka temperatura na tom mleku u tetrapaku. A što ćeš ti mleko na 150 stepeni, 140 da
sterilišeš. Zašto? Ne razumem. Znači, urađena je od mleka u prahu, to je rekonstituisano, dodata voda, visoka pasterizacija i stavljeno u ovo. To nije sveže mleko. Jasno. Isto kao što, na primjer, alpsko mleko, imamo mi neki tu u ponudi, alpsko mleko ne može da se proizvodi na 170 metara nadmorske visine. Alpsko mleko je iznad 500 ili 800. Malo smo zavedeni mi potrošači tim marketinškim sloganima i tim nismo dovoljno obavešteni i upravo iz tog razloga ko može da jede ni silu od mleka ni jede. Jeste, pa upravo zato danas razgovaramo i to je dobar uvod za onako jednu temu koju si načela takođe na društvenim mrežama i koja me baš onako obradovala da neko to počne da radi, a to je ono što ti zoveš na Instagramu i Facebooku Belgrade online cheese testing. I jako me zanima sad, gledao sam par tvojih video zapisa, to sjajno izgleda. Vidim da je i velika publika bila prisutna, to je i broj lajkova i dobri komentara. Pa me interesuje da objasniš svima i da dobiješ i preko nas nešto novih pratilaca i koji su zaljubljenici u hranu i u sir. Pa mislim da je na taj način i neka pomoć tebi s naše strane dobrodošla. Pa vidi ovako, znači ja ništa ne prodajem nikom, meni niko ništa ne plaća i ja mogu slobodno da iskažem svoje mišljenje o stvari o kojoj pričam. Dakle, ja ne prodajem svoj sir, meni ne trebaju mušterije za prodaju, nemam sponzore niti hoću da imam, znači ja pričam ono što hoću, slobodno. I ja delim knjiške informacije u vezi sireva ljudima koji hoće to da saslušaju. Ako hoće da usvoje, ne usvoje, ako neće da usvoje, znači nemam ekonomski interes. I ja imam drugačiji slobodan pristup, znači uopšte tom predstavljanju. Dakle, ja ništa ne propulišem i neću da propulišem, ja kažem ono što mislim, što znam, to može da se proveri, ko hoće da proveri, ne proverava. Dakle, te su informacije iskreno iz knjige, pošto ja stara garda, pa volim to tako. I onda... Izvini, prekidam, ja sam upravo zato te i naveo to da pričaš, da bi jednostavno bilo jasno da prvo ne postoji sponzorstvo na tom projektu. Ja kao čovjek koji je dugo godina u IT-u moram da kažem da su blogeri tako i nastali. Prvobitni blogeri na mrežama su nastali kao nezavisni, nesponzorisani, kompetentni, stručni ljudi koji su pisali, to jest pričali o nekakvim temama. Ja sam tu video u tvom radu nešto što je, kako bih rekao, iskonski IT bloger, internet bloger. Dakle, ono što bi svaki bloger u suštini trebao da bude. I prosto sam samo teo da ubacim par rečenica da razjasnimo da se radi o tome by the book, što kažu na čistom srpskom, to je sve po knjizi, sve po struci, a nikako neka ljubomora i sada ja ću da pljujem ove zarad onih, jer ti oni me plaćaju i tako dalje. Izvini na kratko. Da, ništa, ne, odlično što si to, mislim, razjasnio, jer tako stvari stoje. Sad, pošto smo se bili, mislim, prisiljeni bili da sedimo u kući, ja rekao, a daj ljudi sad sede u kući ako hoće nešto da im podelim od znanja, mislim, pa eto da prosto nešto poslušaju i novo i drugačije, mislim, sem reklamnog materijala. I onda sam ja došla na ideju i odmah čim je bila najavljena ova situacija da ćemo sedeti, onda sam ja najavila taj Belgrade online cheese tasting i onda sam svaki dan imala najavu malu, mislim kao sažetak, pa onda malo duži video. Nažalost, taj duži video malo i duže bude, po 10 minuta. Šta da radim, tako je tema, ja ne mogu da spusim. Ja onako sabijem to u 10 minuta, ali dobro. I onda sam počela sa Italijom, zato što su oni imali
tu situaciju kako su imali, i imam onu knjigu Evropska unija što je izdala Tisan sireve, gde ima sirevi evropski koji su po svom mikrobiološkom sastavu različiti od svih drugih i onih AOP. To su zanatski sirevi. U Italiji ih ima 6, u Francuskoj 3, Španija, ne znam, možda isto 3, Portugalija 2. Dakle, vrlo malo ima sireva koji se nalaze u toj knjizi, a koji su apsolutno različiti od svih onih stotina koje postoje. I onda sam obradila italijanske te i francuske te sireve. I onda sam dalje išla, malo Holandija, pa onda sam počela da se bavim ko prodaje sir, kako znanje je potrebno da biste bili prodavac sira, na primjer, kod nas. Da, to je interesantno tema. Ili u Americi. U Americi ima ozbiljan ispit. Znači, stvarno, oni tamo neće da zaposle nekog ko ne zna o sirevima na onom nivou za oni smatraju da je potrebno znati o siru. I nivo znanja ovih ljudi u Evropi što prodaju sireve, na primjer u Holandiji, je vrlo visok. Da, to sam video, par puta sam bio tamo, kupao sam sireve, laički onako, ja bi i onda kad je žena počela da me propituje šta kako, ja sam se našao u čudu, nisam znao šta da odgovorim, tako da, svojim očima sam video, da. Jeste, i recimo, mase ljudi kupuje te sireve, u tim radnjama. To je, evo sad, znam konkretno sad u Švajcarskoj, na primjer, sad su farme počele da otvaraju, da kažem, svoje prodajna mesta. Mislim s ovom koronom, ovo što je nastupio. Male radnjice, ali na te farme imaju i malo nešto i biljno, porekla, i povrće, tako da vi možete napraviti komplet, pazar na jednom mestu. I znanje oko sira prodaje, oni samo su navikli, sad meni tu recimo jako smeta, mi imamo stvarno sirev, nemamo puno, nebitno, ali ti sirevi mogu da budu kvalitetni. I sad zamislite vi nekog Francuza, na primjer, koji tamo jede sireve koji su stari 1000 godina, koji je navikao na kvalitet, on ne mora da zna koji je sir, ali on je navikao na dobar kvalitet hrane. I dođe ovde i, na primjer, nekomu ponudi, na primjer, sir sa biljnim maslom. To nama nije preporuka. Da, on je tamo jeo nešto što je produkt malog proizvođača od, kako bih rekao, normalnog, to jest prirodno, kvalitetnog mleka, i onda dođe ovde i mi se hvalimo sa nekim industrijski pravilnim sirevima koji sadrže svašta nešto, između ostalog i biljnu masu. Slična stvar koju ja samo pričam vezano za proizvodnju testa, gde se nekakvi produkti u pekari proizvode korišćenjem biljne masti. A to nikada nije bilo, koristila se svinjska, goveđa mast, znači nekakvi prirodni sastojci, jer biljna mast je nus produkt nečega što je margarin, pa je još za nijansu lošije kvaliteta od margarina, ko ne zna. I onda dođemo do toga da praktično, evo, da se vratimo na temu sira, nudimo nešto na što čovjek apsolutno nije navikao, taj koji dolazi iz inostranstva. I onda sebi pravimo praktično kontraproduktivnu priču. Kakve bi tvoje bile preporuke za, naravno, kroz Belgrade Online Cheese Tasting, šta želiš da postigneš i kakve su u stvari tvoje preporuke kroz to testiranje sireva našim malim proizvođačima? Da li oni tu mogu da vide, u suštini trebalo bi da vide šta je bitno, ako sam ja dobro razumeo?
Jeste. Naši mali proizvođači, ja znam da je ekonomska situacija takva kakva je. Mislim, to ne možemo da ja tu ne mogu da utičem, ja mogu sam da kažem nešto što ja mislim. Ali ja mislim da od 100 kila mleka ne možete dobiti 200 kila sira. Jer stvar mora da se iskristališe i koliko vidim kristališe. Sad, proizvođači, potrošači, to jest mi, smo zbunjeni jer imamo raznorazne informacije. Svi imaju premium hranu, svi imaju, ne znam, svi imaju rapsodiju ukusa, mirisa, simfonije, harmonije. Te pojmove ja preporučujem da se ostavi za filharmoniju ili za polarac. Znači, ja samo hoću da jedem ono što sam jela pre 30 godina. Ne treba mi da ja padam u nesvest kad probam nečiji sir ili kobasicu. Ne treba mi to. Ja ne želim svaki dan da sam u rapsodiji, simfoniji i ekstazi zato što sam pojela nešto što tako treba da bude i to je bilo. Kao normalna stvar u svakoj kući svake godine zna se zašto su kuće imale tavan i podrum. Gore je tavan bio za sušenje mesa, a dole je bio za zrenje. I to su samo normalnu stvar, onu od pre 30 godina da mi vrate u prodaj, mislim, mogućnost kupovine i to je to. Ja to pokušavam ovim Belgrade online cheese tastinga, znači raznim informacijama na različite načine, upoređivajući dve vrste sira, to jest jedan nije sir. Ono što sam popila na Velveta je hen. Znači, upoređujući dve vrste sira, pa pričajući šta onaj tamo radi, pa ne znam, pokazala sam ovo, pa sam pokazala kako se pravi mozzarella, eto tako nekim kratkim savjetima. Ja ipak nisam tehnolog i ne želim da vodim ničiju proizvodnju. Ovo je više usmereno ka potrošaču, ali mali proizvođač može da, ali mali proizvođač koji zna da radi ljudski, njemu ne treba pomoć, mislim, jer on već radi stvar, kako bi rekla, onako kako treba. Da, jasno. Dobro, sad jedno onako pitanje vezano za naš sajt Recepti Kuvar, u stvari dva pitanja. Jedno prvo pitanje je šta je tvoje omiljeno jelo? Sa sirom ili bez sira, sve jedno? Ne, nije bitno. Recimo, meni sviđa ove paprike sad poslednje od Bostane. Ja, vozenje na paprike, to je čudo, da. Da, tako nešto sviđa. Šta najviše voliš da spremaš ovako unutar porodice? Koje vam je porodično omiljeno jelo? Pa nemamo nešto specijalno, nemamo ništa specijalno. Da, to sam htjela ti kažem, mi ne možemo dočarati ukus neke zemlje i nekog tamo, kako bi rekla, njihovog teritorijalnog nacionalnog proizvoda, ne možemo ga ovde replicirati. Mislim, jer to onda možda je ime samo isto, ali nije ni ukus i ni miris. A ovo što ja pravim ovde, ništa to nije spektakularno. Dobijem neki put inspiraciju pa nešto popravimo. Ali ne često i samo gledamo da je to kvalitetno, bez da nije prskano, da nije veštački, da je prilagođeno sezoni, ništa drugo. Sve ostalo, mast, recimo, koristim i putar. Ništa drugo specijalno. Dobro. I gledamo koga kupujem. Pa, eto, ostaje nam samo da te pratimo na društvenim mrežama, da gledamo nove epizode. Pratimo se. Da, pratimo se međusobno, da. Moram se zahvalim na tvojoj pomoći oko organizacije našeg festivala Festival, jer si ti jedan od... Da, mora da ga pravimo i sledeće godine, naravno samo čekamo malo se ovo sve smiri oko virusa i oko svih ostalih vanrednih stanja i epidemije i svega toga, da bismo mogli da kvalitetno pričamo i o temama i o sadržaju i o svemu ostalom, organizaciji i svemu ostalom. Želim ti sve najbolje, kažem još jednom zahvalnost za ovaj razgovor, mislim da je bilo
jako interesantno, meni je prošlo, ja ne znam, evo, 20-25 minuta, možda i jače, uz jednu napomenu da se apsolutno slažem s tobom da bilo kakav video ne može biti onoliko koliko neko proglasi da je to standard. A to znači sad su neki video zapisi od 1 do 3 minuta standard. Mislim da svaka tema zaslužuje onoliko vremena i onoliko, dakle, da bi autor to napravio, a takođe zaslužuje onoliko vremena koliko je ta tema interesantna, da je svaki potencijalni gledalac, to jest pratilac na društvenim mrežama, pogleda, sagleda o njoj, prokomentariše i tako dalje. Tako da te apsolutno podržavam u tome da tvoji videi budu 10, 15, 20 minuta, jer što kaže naš narod, što je brzo, to je i kuso. Tako da. A dobro, ovo je, ajde, mislim, dovoljno i ovo minut, pazi, ljudi možda nemaju vremena, mislim, nije im, jednostavno nisu obraćali pažnju, ali hrana je stvarno postala, da li hrana, mislim, da li zdravo, da li ono drugo. Mislim, stvarno popriličan uticaj ima na naš organizam, mislim, sad ja kao ulazim u ovo. U tom smislu, ipak povesti računa od koga šta kupujemo. Dakle, nikog ne preporučujem, nikog ne forsiram, to mi nije namera. Ne, to i nama nije bila namera. Ja sam te zvao znajući za tvoj stav koji je isti kao i moj, a kada nekoga preporučim, pa ako se i to desi, taj je za 4 koplja kvalitetniji od svih ostalih. I taj zaslužuje, ali opet u tom slučaju kad sam preporučio, znači taj me nije platio da ga preporučim, nego to je moje mišljenje o kojem možemo da diskutujemo i ja i ti sa svim ostalima, ali da diskutujemo, kako bih rekao, sa argumentima. Ja to guram isto i na našem sajtu i u okviru festivala Testival, mrzim komentare jao šta je sad pa to. Ako ti se to ne sviđa, molim te, obrazloži mi zašto ti se to ne sviđa. Možda ja stvarno grešim, možda Snežana stvarno greši sa nekim sirom što ga forsira ili što je negativno ga ocenila. Ali komentar mora biti adekvatan. Da, eto ja kažem, ja ću samo po imence da povenem kako se zovu te žene ili ti mali proizvođači sira koji ću ja nastaviti da prikazujem, ali uopšte neću da kažem ako vas interesuje nađite. Mislim, prepoznajte pa nađite, jer ja ne radim reklamu. I on je ne treba reklama, ona žena ima svoje mušterije. Znači ona već radi to i ona već to što donese to proda. Tako da je to, mislim, njihovih ruku delo taj proizvod. Hvala ti još jednom. Kad bude bilo malo bolje vreme, situacija, da se družimo ovako, što kažu fizički, napravit ćemo neku zajedničko druženje, to je neku zajedničku emisiju, gde ćemo snimiti ovo, upravo što si pričala, kako se seta sir, kako se proba, kako izgleda neki loši, neki bolji, čisto da malo onako i videom pokažemo kako to izgleda. Hvala ti još jednom. Da, izvini. Da, znači ovdje kod sira nije da li je neki loši ili bolji, da li se meni ili tebi više sviđa, nego njegov sastav, mislim, da li je kvalitetan ili... Da, na to sam mislio, znači, apsolutno je svačiji ukus, kako bih rekao, potpuno posebna priča, isto kao što se kaže da kad parfem ti naneseš na svoju kožu ili ja nanesem na svoju kožu, dijametralno suprotni efekti se dobijaju, tako isto i kad se unese hrana u specifičnu kiselost organizma koji svako od nas ima, specifične organe za varenje sa problemima, bez problema, mislim, zdravstvenih i tako dalje, dobijamo potpuno drugačije efekte u kojima uživamo, to jest ne uživamo. I onda se svako odredi prema tome. Ja, recimo, na primjer, ne volim kisela vina zato što očigledno imam višak kiseline u želucu i onda mi to strahovito smeta. Smetaju mi neki jako kiseli, jako, kako bih rekao, sirevi koji vuku na kiselo. Znači sve što je kiselo dosta mi smeta. Tako da prosto, ne mogu da kažem da taj sir nije kvalitetan.
ona ne ispunjava kvalitetne kriterijume, nego ja kažem, mom organizmu on ne odgovara. Uz svo poštovanje brenda, čoveka koji to pravi, čoveka koji ga je ocenio kao kvalitetan i tako dalje, ali prosto i ja to poštujem, kad mi neko kaže ja ne volim ovo, ja kažem u redu, neću da te silim, tako da. Hvala još jednom, emisija će biti sledeće srede u 12, pa se družimo i pre i posle toga. Hvala ti puno još jednom. Važi. Prijetno. Ćao. Naš gost bila je Snežana Đuričin-Koštrimović. Tema večita i jedina sir. U sledećoj epizodi razgovarat ćemo sa Kostom Mirdanovskim, vlasnikom radnje za izradu kora i testenine, koja ima tradiciju u Beogradu od 1925. godine. Vidimo se u sredu u 12. Moje ime je Miodrag Ilić, ovo su bili gastronomski razgovori.